Oni su strah i trepet u naselju Šljaka. Za samo dva dana ovaj čopor pasa lutalica u Moravskoj ulici napao je najmanje dve žene, jednu devojčicu i jednog srednjoškolca. Tri pasa su me napala, ja sam se nekako odbranila, međutim iza je naišao još jedan sa prijom injekcije, previjanje svakog dana. Ja sam toliko uplašila da vam kažem iskreno, ja noće celonoćnje sam spavala, ja ću ovaj danas da idem kod neuropsihijatra. I odjedan put su se stvorili čopor da ja nisam znala šta da radim. Ja sam se u ogradu, da bi se malo odbranila, kišobran sam držala ovako koliko da se zaštitim, oni su vukli i jedno me je pozadi dohvatilo. Ona slika kako su me oni napali, oni zubi, da ne mogu da vam pišem kakav je taj strah. Pa vraćao sam se iz škole i tu isto me napao taj pas. Ja sam pokušao se odbranim, ali nisam uspeo i napao me, ali sam pobegao. Bio sam kod lekara, to mi je sve previjena mi rana. Moju čerkicu, ona je osmi razred i napali su je kučić, ona se stvarno preplašila. Učestali napadi uterali su strah u kosti žiteljima ovog dela Niša. Revoltirani traže zaštitu. Kažu bar isto onoliko koliko i zakon štiti pse lutalice. U javnom komunalnom preduzeću Medijana kažu da rade sve po zakonu i odgovarajućoj gradskoj odluci. Psi se hvataju, odvoze u prihvatilište na gradskoj deponiji gde se vakcinišu i sterilišu. Do mesec dana otprilike psi se zadržavaju u kavezima do konačnog oporavka, a onda se puštaju tamo gde su uhvaćeni. Jer takav je program koji kaže, koji se i zove tako, program kontrole i smanjenja populacije pasa, mačaka, lutalica. Procenjuje se da je od 2009. kada je stupio na snagu zakon o dobrobiti životinja i doneta važeća gradska odluka, broj pasa lutalica na niškim ulicama sa oko 4.500 smanjen na 1.000 do 2. To je i dalje nedovoljno, priznaju nadležni. Resorni gradski većnik Žarko Ranković najavljuje novu gradsku odluku koja bi trebalo da dodatno smanji broj životinja lutalice. Rade ljudi zaista iz Medijane stanje, te životinje moraju ljudi da se paze, znači moramo da se strpimo još malo da se donesu ove odluke i da vidimo da li ćemo moći da povećamo još neka sredstva za sterilizaciju pre svega željki. Novom odlukom predlaže se uvođenje centralnog registra za sve kućne ljubimce i njihovo čipovanje, ali i znatno veće kazne za one čiji se ljubimac nađe napušten na ulici. U međuvremenu, oni koji su psi lutalice napali i ujeli, skupe zdravstvena uverenja, presaviju tabak i tuže grad. Sada skupim te nalaze, pa najvratnije ću da tužim grad. Pa nego šta? Pa tužiću. Neka dođu, nek pokupe, nije samo zbog mene, evo. Evo ih deca ta. Obavezno, pa ja tu 20 godine živim i ja sam nebezbedna, mislim, da živim u ovom gradu, sa strahom živim. Grad je već isplatio milione za odštetu. Uz napomenu da ima i zloupotreba i lažnih prijava, većnik Ranković procenjuje da samo po tužbama zbog ujeda pasa lutalica, grad treba da iz budžeta izdvoji najmanje 15 miliona dinara.